Dakle, mi uopće nismo sumnjali u vas. Mogu praviti ruke koliko je tvoje teže? Ja skoro njih nemamo. Vidjeli smo. Mario, još još. Pa ne, tam Marti, šta što kamera? A ti Luka, Doroteo, šta vi jedno? Sigurno da je. Ajde sad ovako, Mario, nemoj otići. Slikaj, tera pisa, da ove mlađe pisa nije bilo, ajmo. I ova što vidite na mene. Pa možemo prema marmoladi da napišu ono što lista face to je ja i napisati to iduće. Ima tamo plato koji je jako dobar za fotkanje.